se na ten soh spolo, prostě svět. Otáčo, jak ty smrti. Ty jsi nejlepší smrti. Není moje zaverovat ty úplně. Míčer, ty to poslušuj. Míčer, každý má chodník. Ty má chodník na čijem kraju plavo světa. Týka dočí tu, on vyjde své těla. I vidět lidé, kteří jsou chutné, kteří jsou chutné. Já bych jim se ho nevěděl. Znám, slušaj, jim budu odpoznačit pomírnosti. Smírnosti, blaženstva, pomírnosti se svým, že ostali za nich i se samým sobou, slušaj. Vidím, nic jsem blažen, nic jsem smíren. A to nema, nesem pomíren, co sam je čuo. Ja sam čuo sam. Jesi blažen i smíren, nic sam smíren. Znači, tvoja teorija zvada u Boga. Slušaj, slušaj, slušaj. I za ovog plavog svetla je smrt. A mi smo ovde, mi smo izne, mi smo izneču, znači, na, izneči, u, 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 Nikde čas. A to dom mi nikde ještě. To je nekde dom. Jestli to je to. A to sčítil treče. Slušaj, svi slučaj tih ljudi koji su pokušali vratiti, sve se poklapa, sve što su videli, bez obzira na to, gdje su i kad umre, otišli i vratili, bez obzira na to. Ja znam samo za jednog koji je otišao i vratio se, zove se Isus, preziva se Hrist. I nemam... Vidiš da je ovo put za pakao, ostali dole, zoveš. Ti ne možeš. Može, ali uporo. Što? Ti, kad tebe niko ne čeka, bre, tebi čale, u blizu šresku kad si imao 2 godine keva ti umrla, ti si sam, šta tebe briga? Aj, neću da budem anđel. Pa ja hoću. Pa šta da radim kao anđel, sam ja veliko? Pa ja hoću. Petlica, pevinski. Ako imam jednu ženu u životu, bolim za posmatranje, već. Čovjek koji je bio toliko žena kao ti, je bolestan. Ti imaš bolestne zavisnostinu. Ja imam bolestnost. Ja sam u svakom ženi tražio dubinske lepote duše. Pa si našao dubinske lepote duše u konobarici i slankame na sprtovima. Što je imala, što je zavod, imala sise kod neke pozajmila oblađe sestre. Imala mode počačkalice. Pa si joj na drugom vidjaku rekao, mraš, imaš lepe brkovi, ma. Na trećo si, na trećo. Pa gdje ga ne volim? Opera se mi na reke misleći da devojka je. Ah, hle, dječak je bila. Imala je prkove, nije bila dječaka. Za svih 1248 žena sahranio sam je. Ko? Da to sam žena? To sam žena? Znači, za žensko kojom sam bio? Nazio nas po glavama i to sve. Da zato što je bio pedofil. Moj tata mi je rekao da je on iskoristio Tito u smrt da bi pa dece po... Nije bilo u komunizmu pedofilije, to je došlo demokratiji sam. Dakle, ja sam ti probio bilo. Kako si mogo to da kaže, pa to da niko u Beogradom gdje služi? Rekao sam Bože tim devojkama da on ima sve hoće diskosa iz Aleksandrovca. I da je istetovirao na leđima u prirodnoj veličini Lepu Lukića. I nijedna nije došla. Mi sedeli sami i jeli sendviče, Bože, mi smo tada, dok smo bili sami, smislili da imamo band i da se pojavljamo u medijima. Ja sam teo da sviramo na taš majdeno kao Bojza Džogić, Bola Čorba, ili pa moću Bajdić Bajane, Bože. Bože, nikad nismo svirali. Nismo svirali, Bože, ali zato dva, dva. Hvala, Boki. Stani, sniri se, sniri. Učiti u taj sraz buru. Stani. Bože, valaku. Moje je moja trenutna žurka.